Hvala za sve čestitke koje su, Boga mi, u velikom broju stigle ovog prepodneva. Puno nam znači. Hvala, dragi prijatelji. Hvala. Srećemo se mi i u gradu, i na televiziji ovde, i svuda, i ovako javno. Puno nam sve to znači posle ovog istraživanja Centra za istraživanje medijskog prostora i posle sjajne reakcije gledalaca, a reč je bio o anonimnom ispitivanju, 750 ispitanika, i drago nam je da ste nas prepoznali kao značajnu i važnu medijsku kuću, informisanju, pre svega tom gradskom informisanju. I kao, da ne kažem, bomba je odjeknula vest, ali jeste kao jedan vatromet se desila vest da je i ove godine otvoren konkurs za stipendije za najbolje srednjoškolce i studente. Velika stvar, imajući pre svega u vidu da iz dana u dan imamo neke mlade ljude koji traže bolji život negde preko grane. I kažemo, moramo nešto da menjamo. Kako da menjamo? Pa upravo na taj način što ćemo od, recimo, njihove treće, četvrte godine srednje škole, od prve, druge godine studija, da im kažemo da ovaj grad, ova država i te kako računaju na vas, pa tu su neke stipendije, nisu, neće reći Bog zna šta, ali pitajmo roditelje koliko oni treba za džeparac da daju, pa jesu i te kako važni i značajni, jeste pokazatelj da grad i država misli na te ljude. Mene ta vest jako obradovala, a o svim detaljima, ono, to kompleto, prva dama, sekretarijata za obrazovanje, Marina Kostić, sa mnom i u studiju, pa pažljivo slušajte sve, kriterijumi, kako se dolazi, kako se konkuriše, kako se aplicira, na kojim mestima. Marina, najpre, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala puno, Žiko, na pozivu. I prvo bih da čestitam na nagradi tebi, Danijeli Ivanković i Maji Vodeničarski. Zaista mi je drago što su ta priznanja i plakete kao nagrada za vaš trud pripale našoj medijskoj kući, čiji sam i ja deo, pa mi je onako ponos i zadovoljstvo. Nalažu prosto da ovo gostovanje počnem srdačnim čestitkama. Najlepše hvala. A ja sada očekujem da Marina nama od A do Š kaže šta taj konkurs znači, ko može da konkuriše, jer mi se čini da je do kraja roka ostalo još nedelju dana tačno. Do 28. februara je otvoren javni poziv i ono što već u medijima se čulo nešto o tome, samo radi osnovnih informacija koje bi građani trebalo da imaju, a kada je reč o podsjećanju na to, Komisija za podsticaj razvoja talentovanih učenika i studenata je raspisala javni poziv za stipendiranje najboljih učenika, odnosno talentovanih učenika i studenata. Osnovni kriterijum za učenike srednjih škola je da imaju prosečnu ocenu najmanje 4,5 i da su najmanje dva puta u poslednje tri godine osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim ili međunarodnim takmičenjima. Radi se o takmičenjima koja su uvrštena u kalendar takmičenja, dakle to je zvanični kalendar kojim se rukovodimo i mi i škole, kalendar Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Osnovni kriterijum za studente jeste da imaju najmanju prosečnu ocenu 9 na svim godinama tekućih studija. Javni poziv je objavljen na sajtu grada i upravo ovu priliku i slične prilike u medijima i koristim da podsjetim i da informišem gledalce i one koji su zainteresovani da se upravo na sajtu grada informišu, kako ja ne bih sada govorila i najsitnije one uslove i kriterijume koje je neophodno zadovoljiti. Dakle, osim sajta grada, ovaj javni poziv nalazi se i na oglasnim tablama grada u ulici Nikole Pašića broj 24 i u ulici Vožda Karađorđa broj 16, gde se i nalazi sekretarijat za obrazovanje, koji je otvoren od pola 8 do pola 4 svakog radnog dana, pa je u stvari možda i najbolje da ljudi, odnosno zainteresovani učenici i studenti dođu da preuzmu obrasce i da se informišu o svemu što je neophodno. Takođe se ovi obrasci koji su neophodni za apliciranje mogu preuzeti sa sajta grada Niša ili, kao što rekoh, u prostorijama sekretarijata za obrazovanje. Rok za podnošenje prijava je 28. februara ove godine. I to je ono što se tiče
opštih uslova, znači onako jedna gruba slika koja se može steći kada govorimo o tom konkursu, o onome što je neophodno. Ne znam, meni hvatam beleške kada gledalci pitaju sledeći put, a možda te ne čuju da mogu da im prenesem istog časa. Nastavi. Naravno da je to, kao što rekao, samo jedna gruba slika onoga što je potrebno da jedan učenik, odnosno student, poseduje, odnosno zadovolji. Postoje i drugi dodatni kriterijumi koji i nisu toliko strogi, jer se zaista rukovodimo time da nagrade treba da pripadnu najboljima i svake godine to jeste light motiv i kada raspisujemo javni poziv za dodelu stipendija i kada delimo i druge nagrade, ali ja ću o tome malo kasnije. Samo ću izvući iz konteksta neke od uslova, na primjer kada je reč o učenicima srednjih škola, da je redovni učenik srednje škole, čiji je osnivač Republika Srbija, i čije se školovanje finansira iz budžeta Republike Srbije, prosek ocena, sam rekla, 4,5 za srednjoškolce, da je najmanje dva puta u poslednje tri godine osvojio ili la jedno od prva tri mesta na republičkim ili međunarodnim takmičenjima, dostavlja se uverenje o prebivalištu, odnosno boravištu, izdato u MUP-u Republike Srbije, fotokopija lične karte učenika, potvrda o redovnom školovanju izdata od srednje škole, fotokopije svedočanstava prethodno završenih razreda, diploma sa takmičenja ili potvrda škole ili organizatora takmičenja da je učenik osvojio nagradu. Kada je reč o fakultetima, da je student akademskih studija prvog, drugog ili trećeg stepena, da je bio u statusu studenta čije se školovanje finansira iz budžeta Republike Srbije na svakoj godini tekućih studija, da je prethodne stepene studija završio sa najnižom prosečnom ocenom 9 na državnom fakultetu. 9, da. Da ima najnižu prosečnu ocenu 9 na svakoj godini tekućih studija, da nije imao prekida u studiranju, da nije stariji od 26 godina i tako dalje. Postoje tu i propozicije, znači od dokumentacije koja je neophodna, nema mnogo, nije, prosto se ljudi gnušaju kad se pomene dokumentacije i ono što je potrebno skupiti, ali nije komplikovano i uvek se na ovaj javni poziv javi veliki broj učenika, studenata, komisija za podsticaj razvoja talentovanih učenika i studenata je ta koja ima najveći, najvažniji zadatak u ovoj priči, jer zapravo sav ovaj posao jeste posao Komisije za podsticaj razvoja talentovanih učenika i studenata koja vrši selekciju, a na osnovu ispunjenosti uslova, odnosno kriterijuma. Naravno, ništa se ne radi proizvoljno. Nikada nismo tako ni radili, tako da nikada nije ni bilo nezadovoljnih. Uvek su najbolji učenici i studenti ti koji zapravo i dobiju nagradu koja ih dalje motiviše. Kada je reč o finansijskim pokazateljima, ja uvek moram da pričam o tome. Finansije, pitaš ja kasnije nešto za finansije. Jeste da je o obrazovanju u današnje vreme važno govoriti, ali sekretarijat za obrazovanje je sekretarijat koji se ne bavi obrazovanjem baš u tom bukvalnom pravom smislu te reči. To je više sekretarijat koji brine finansijske brige kada je reč o školama, o zaposlenima u obrazovanju i kada je reč, naravno, o ovakvim merama podsticaja za naše najmlađe. U vidu stipendija, prošle godine, pošto su mi to najsvežiji podaci i da prosto iskoristim priliku da rezimiram 2017. Da, imali smo 100 studenata, odnosno 100 kandidata koji su primali stipendije tokom 2017. godine. 83 studenta i 17 učenika srednjih škola. Taj broj, kao što rekoh i juče u jednoj od naših medijskih kuća, jeste broj koji možda nije veliki u odnosu na veličinu i broj stanovnika Niša, ali je broj koji je u datom trenutku broj učenika, broj studenata koji su zadovoljili neophodne uslove. Tako da nikakvu prognozu ne mogu da pravim, osim da kažem da sada ima sredstava namenjenih za ove mere podsticaja i razvoja talentovanih učenika i studenata, što je zapravo jako bitna stavka da grad
izdvaja i poštuje potrebe učenika i studenata u smislu da nema čekanja kada je reč konkretno o stipendijama. Znači, redovno se isplaćuje tokom 2017. godine. Zaista, isplate su išle uredno, u kontinuitetu, tako da znam pouzdano koliko su se učenici i studenti radovali. Samo ćemo da dopunimo, Marina, da je to jedan veliki kapital grada s obzirom na to da i socijalne prinadležnosti idu mesec za mesec, što ranije nije bio slučaj. Ja sam nedavno baš razgovarao sa sekretarom sekretarijata za deču i socijalnu zaštitu. Takođe, uspeli smo, nije bilo lako, ja mislim da je to bio put 2-3 godine, bilo za ostatke 9 meseci, da sve to što je socijalna pomoć, što je pomoć za one kojima je najpotrebnije, stiže na vreme. I drago mi je da i ovde idu stipendije, da su išle mesec za mesec, a nadam se da će ići. Da, nema razloga da bude drugačije. Ja zaista uvek napomenem da mi je od krucijalnog značaja to što oni koji su meni, odnosno Sekretarijatu za obrazovanje, nadređeni, upravo poštuju naše potrebe, potrebe naših korisnika, i upravo ovakve stvari budu zaista na pijedestalu kada govorim o prioritetima za plaćanje. Baš iz tog razloga da ne bude kašnjenja i da učenici i studenti ne osete. Kad smo već kod plaćanja, iznos stipendije je 6.000 dinara mesečno. 50 evra, što bi se reklo. Da, ako prevedeš, da, to je 50 evra. I priznaćeš, Žiko, da nije zanemarljiv iznos. Naravno da je veći, bilo bi još bolje. Ali u današnje vreme u kome živimo, svaki dinar je dragocen i ja pouzdano znam iz mnogih prilika u kojima smo upravo u gradskoj kući delili, na primjer, vidovdanske nagrade, koliko se deca raduju, koliko svaki dinar znači. Evo, Marina, možemo ovako da računamo. 50 evra, neko će da kaže, ej, to ću ja jedne noći u diskoteci da potrošim. Sve to. A drugi će da kaže, aha, 6.000 dinara meni će da pruži da kupim 6 knjiga, 6 udžbenika, pod uslovom da koštuju 1.000 dinara, neka koštuju manje, neka kupim 5 udžbenika. Ti 6.000 dinara omogućit će mi da odem, da kupim 3 knjige, da postim par pozorišnih predstava, s obzirom na to da srednjoškolci imaju povlastice, da odem u bioskop i da se upoznam sa tim sadržajem. Na kraju neko će da kaže, sa 6.000 dinara ću čitav mesec da sasvim pristojno doručkujem, pod uslovom da to ne bude slabašan doručak od 200 dinara. Znači, četvrt bureka, jogurt i kolač na kraju, što je pristojno. Znači, nije malo 6.000 dinara za ono ko zna da ceni novac i pravilno da ga rasporedi. A neko će kaže, ja to ovako uveče, ono, plaćam pivo 250-300 dinara, šta je to? Nije šta je to. Para mora se ceni i ako uzem u obzir da sve to možda se uradi za te pare što mi je palo na pamet sada, to je velika stvar. Baš tako. I to je za Sekretarijat za obrazovanje iznos od 612.000 mesečno, tako da je iznos koji smo poštovali i poštovali tu dinamiku plaćanja. Zahvaljujem i načelniku i Sekretarijatu za finansije koji poštuju tu dinamiku i s obzirom da nekada nije bila takva slika i prilika. I meni to ide u prilog prosto da mogu da pogledam ljude u oči, zainteresovane učenike, studente i sada u ovu kameru ovde, jer mogu da obećam da će i u 2018. godini biti isplaćivano na vreme. U kontekstu stipendija mogu da kažem da je potrebno da se jave svi koji su zainteresovani. Komisija za podsticaj razvoja talentovanih učenika i studenata ima taj težak zadatak, ali na osnovu onih kriterijuma i opštih i dodatnih će nesmetano izvršiti selekciju učenika koji će svakako ispuniti uslove i primati stipendiju tokom 2018. godine. Ali svakako ovom prilikom apelujem da se svi zainteresovani učenici i studenti prijave, jer zapravo nikad se ne zna, ova priča možda nije bila dovoljna u kontekstu preciziranja svih uslova koji su neophodni, ali su zato tu izvori informacije Sekretarijat za obrazovanje, sajt grada i da prosto završimo tu priču 28. februara onako kako treba, a na korist i zadovoljstvo svih nas i sekretarijata i grada i onih koji će dobiti stipendiju.
Nadam se je krenulo već prijavljivanje. Pretpostavljam da nemamo tačan podatak jer se taj broj menja iz časa u čas. Preporučena pošiljka treba da bude, znači šalje se poštom, Vožda Karađorđe 16, tako da očekujemo veliki broj pristiglih prijava, a komisija će odmah nakon toga zasedati i doneti odluku. I već, Bože zdravlje, aprila meseca da krenute prve stipendije, je li tako? Da. Tako računamo. Da, a pošto je april, onda ću ja imati zadatak da prosto mesece od početka godine isplatim što pre. I bit će mi zadovoljstvo, naravno, za takvu stvar. Marina, sjajna vest, mi ćemo ono što se kaže svakog dana da je ponavljamo, kao što smo i ponavljali unazad čim smo je dobili. Dakle, procedura je krajnje jednostavna, ponovit ćemo još jednom. Imamo sve to na sajtu grada, ali imamo prosto i na opštini, ono što se kaže, ulici Nikole Pašića, sve kako se konkuriše. Ili 504-523, to je broj telefona kod mene u sekretarijatu, pa za eventualne informacije mogu da nam se jave. Svakako mora da se pogleda javni poziv, zato što je zbog samog spiska uslova i kriterija. Kako finansijski stojite sa održavanjem škola? Znamo, materijalno-tehnički troškovi, se pravi veliki računi za telefone u školama. Pa nema nekih značajnih odstupanja, bar od početka ove godine nisam došla do nekog podatka koji je alarmantan. Ja sam se danas više spremala da govorimo o podsticaju razvoja talentovanih učenika i studenta, ali generalno nema zastoja. Ne mogu sada da izdvojim neki problem. Obično svi u današnje vreme kukaju i priča se o problemima, ja ih i ne zovem problemi. To su više izazovi moji i zaposlenih u sekretarijatu za obrazovanje i svakom prilikom pomenem tim koji je iza mene. Iza mene sad to može da se tumači i ovako i onako. Mi smo zapravo jedna ekipa koja radi vredno, marljivo. Ima nas malo, mnogo posla jer 55 škola, Pčelica, regionalni centar za razvoj zaposlenih u obrazovanju, Dečiji centar i na kraju krajeva i Narodni univerzitet. Da. Su ustanove koje pripadaju, odnosno u nadležnosti su sekretarijata za obrazovanje, tako da ima mnogo posla, ali uvek pohvalim moje saradnike. Uvek, jer to je tim koji radi, tim zbog koga nema kašnjenja kada je reč o ovim tehničkim poslovima, jer sve mora da se obradi, svaki zahtev, pa ide ka sekretarijatu za financije gde se ponovo obrađuje da bi došlo do plaćanja školama, to je ono što si me pitao, do plaćanja studentima, učenicima i do svih ostalih plaćanja koje su nadležnosti. Vrlo važna institucija. E sad, Marina, želim da čujem tvoje mišljenje. Ako ima nekih pitanja, tu smo imamo vremena za jedno dva pitanja, 415-07-03, a želim da čujem komentar na ono što se juče desilo u osnovnoj školi Radoje Domanović, one uniforme za nastavnike. Meni ono neverovatno simpatično izgleda. Primer i zona bez telefona, škola bez telefona, dakle zabranjeno i korišćenje u školskoj zgradi i oko škole telefona, ali druga stvar, nastavnici i profesori u onim uniformama. Mislim, sjajan primer. Djelo je onako ozbiljno i dobro, a recimo 75% je pozitivnih kritika, je sad onih 25% odnose se pa da li će to da se poštuje, pa da li će učenici, da li je moglo da se uvede kodeks nekog, ajde kažemo, oblačenja u školi, ali svakako uniformisanje jeste daje onako jednu lepu sliku. Žiko, ovo je Srbija i uvek će biti primedbi, komentara, što zluradih, što pozitivnih, podsticajnih, ali naravno... Ali 75, najveća većina pohvaljuje sve to. Upravo to sam htela da kažem. Ja sam prisustvovala juče u 12 sati preskonferenciji, odnosno, kako sam razumela, vanrednoj sednici nastavničkog veća škole Radoje Domanović i zaista ovom prilikom zahvaljujem se direktorki Dušici Tričković koja i prilikom organizacije takvih događaja, lepih pa i manje lepih, odnosno kad postoje problemi, uvek poštuje sekretarijat za obrazovanje. Tako da sam juče prisustvovala toj sednici, odnosno preskonferenciji i generalno se zaista stiče utisak pozitivan. Pozitivan u smislu da nema tih koji će se suprotstaviti na neki način.
suprotstaviti. Možda ne otvoreno, ali neće zdušno nositi tu uniformu, koja sama po sebi jeste jedan originalan potez, odnosno originalna ideja. Jer svi očekujemo u današnje vreme da uniforme nose učenici. Ovo je zaista jedan iskorak, da tako kažem, i ovom prilikom zaista čestitam ovoj školi, pre svega na Svetosavskoj nagradi koju su dobili od strane ministarstva, odnosno Vlade Republike Srbije. Čestitam na ovoj ideji koju su vrlo brzo realizovali i sproveli u delo i zaista gledajući ljude koji su zaposleni u ovoj školi juče, odaje se jedan utisak zaista da su srećni što zapravo nose te uniforme. Kažem, uvek ima onih kojima neće odgovarati, ali generalno i ima tu, postoji jako dublja i motivacija da realizuju to i dublji razlozi. Od nekih materijalnih, ekonomskih nejednakosti koje su u današnjem društvu prisutne na svim nivoima i kod svih, i kod dece, i kod nas odraslih, prosto dolazi do nekog ujednačavanja. Drugo, deca su vrlo rado prihvatila, a opet na veliko iznenađenje, te uniforme svojih učitelja, nastavnika, bar je to ono što su juče izneli ti ljudi koji rade sa decom, nastavno osoblje. I zaista se stiče utisak jedne i kontrole i utisak zaista da ti ljudi žele da naprave iskorak i da pruže uzor ostalim školama kako treba da izgleda i kako treba da prosto funkcioniše taj deo priče koji se ne tiče samo estetike, već kao što rekoh ima mnogo dublje korene. Naša stalna gledateljka bi da pozdravi Marinu i kaže šta još. Dobro jutro. Žiko, ko bi drugi nego ja? Pa znam, već sam obavešten. Jeste. Veliki pozdrav za vašu televiziju, a za gospođa Marina, vama svaka čast. Jednostavno, vašim dolaskom na čelu jedne vrlo osetljive ustanove, htjeli mi to da priznamo ili ne, ja sam žena koja je radila 40 godina u obrazovanju. To je velika odgovornost. A vi ste prihvatili u najtežem vremenu. Mogu da vas vole ili ne vole, ali ono što vi radite, ali što me posebno ovako raduje kad kažete ja imam saradnike. E to fali i školama, gospođa Marina. Direktori i saradnici. Gospođa koja je prva uvela uniforme u našem gradu, imala je hrabrosti, ali ima saradnike i svaka joj čast. I to treba da bude primer ostalima. Vrlo lepo ste rekli i mudro. I socijalne razlike moramo da prikrijemo. Moramo, jer živimo u vremenu kada se srednji sloj istopio. Imamo oni koji mnogo imaju i oni koji manje imaju. E tu se to pokriva i onda deca drugačije počinju da se druže. Nema onda te velike razlike. I druga stvar, Marina, upotreba mobilnih telefona. I tu ima razlike. Običnih i oni mnogo skupi. Ali hrabar potez direktorke da i to izbaci. To je velika stvar. Nastavite tako sa radom i vratite sjaj obrazovanju. Jer bez obrazovnih i stručnih ljudi ne možemo mi ni korak dalje. Puno hvala i prijatno. Hvala Zlatka. Evo, ja sam uspeo da se zahvalim mnogim gledocima koji su javili u stvari dve gledateljke, Slađana i Gordana i Milan. Čestitaju za konkurs stipendije i za tu dobru ideju, pozdravljaju, kaže da, to je jedan mali korak, ali vrlo značajan da se porazmisli o tome koliko će mladih ljudi da izađe, jer budućnost zavisi od mladih, a šta ćemo ako najpametniji odu. To su učestale priče i najčešći broj komentara. Marina, dobro, ove stipendije, izvini Žiko, samo da, i moram i da odgovorim gledateljki, ove stipendije nisu novina, to je nešto što je u okviru Sekretarijata za obrazovanje dugi niz godina, prosto tradicija već, a ja pomenuću i ostale mere podsticaja koje realizujemo tokom godine. Kada je reč o gledateljki koja se javila, ja se zaista srdačno zahvaljujem i ja ne znam o kome je reč, ti to bolje znaš
a koja je to stalna gledateljka koja se uključuje i javlja. Po čuvenju Zlatka, inače profesorka u penziji koja vrlo često komentariše pojave, događaje, predlaže... Ali mi je drago predlaže, što je sistem obrazovanja. Jedna pravdoljubiva žena koja nije teško okrene telefon da komentariše sve. Drago mi je što je sistema obrazovanja jer je onda kompetentnija i da komentariše i zahvaljujem zaista, jeste velika odgovornost. Čak u mnogim i čestim trenucima mi se činilo da je odgovornost koju ne mogu da podnesem, ali zapravo uz ove saradnike koje pominjem, jeste sve to lakše i bolje. Izvoli. E, sad sam htio da kažem, sad ćemo malo da zastanemo, jer je Marina bilo jedno pitanje i ja sam najozbiljnije svako pitanje prihvatio, pa i to kaže, da li bi mogli danas da nam kažete šta je na repertoaru Lutkarskog i Narodnog pozorišta? I ja kažem, pa može, sve u jednom hodu. Posle 3 minuta smo rešili stvar, Marina neće da zameri, jer su to važne vesti i jeste važno za funkcionisanje jednog grada. Ja se jako obradujem kad me neko pita i za repertoar u Lutkarskom pozorištu. I zato smo pozvali našu saradnicu, ja se usuđujem tako da kažem, Zoricu Filipović, da nam kaže šta je ovih dana do kraja nedelje na repertoaru Lutkarskog pozorišta. Zorice, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, imamo interesovanje i imamo ovaj poziv da čujemo šta to gledamo za vikend, danas, sutra, preko sutra. Danas u 18 sati u našem redovnom terminu je predstava Bila jednom jedna zima. To je jedna raspevena i razigrana predstava o jednoj zaleđenoj šumi i junacima koji žive u njoj. I evo za vaše gledaoce možemo podeliti 2x2 ulaznice, znači za večerašnju predstavu u 18 sati. Dobro, a kad ćemo Kneževe sinove da gledamo? Kneževe snove. Snove. Da, snove gledamo u nedelju u 11.30, također u našem redovnom terminu. To je predstava koja se vratila na repertoar, imala je jedno vreme pauzu jer je jedan od kolega otišao u penziju. Umeđu vremenu je kolega Mladen Milojković preuzeo tu ulogu, vredno vežbao i u nedelju će imati svoje premijerno izvođenje ove predstave. Dakle, Davorin Dinić, Tatjana Milenković, Biljana Radenković i Mladen Milojković prvi put u ovoj predstavi u nedelju u 11.30 Kneževi snovi kod nas na sceni. E ovako, sad ćemo se dogovorimo. Karte će moći da se podignu 15 minuta pre početka predstave, pola sata, je li tako? Tako je, tako je. Bila jednom jedna zima, da rezimiramo, večeras, Bila jednom jedna zima, 18 sati, imaćemo poklon od vas 2x2 ulaznice, a Kneževi snovi u nedelju u 11:30 preko dana, tako je li tako? Tako je, 11.30. Hvala vam puno, posebno za ovaj poklon, za ove dve karte koje ćemo nešto kasnije da podelimo kad ja kažem. E, i sada, šta je na repertoaru Narodnog pozorišta? Na repertoaru Narodnog pozorišta sutra je gospođa ministarka u režiji Dušana Jovanovića, naravno Branislav Nušić, 25. u nedelju, ponovo, sinoć je bila, a ponovo u čije ime, tekst napisao Aca Mihajlović, režirao Milan Karadžić, znači u čije ime 25. februara. I 28. februara, to je vrlo važno, da znate, 28. februara, Brod ljubavi, Nebojša Romčević i reditelj Angelo Ilijevski. Brod ljubavi ponovo na repertoaru Narodnog pozorišta, jedna zaista zahtevna, velika predstava, ogromna, koja traje, boga mi, bezmalo 3 sata, nešto za što se tražila karta više. Meni je drago što ponovo igra Brod ljubavi, dakle, to je 28. Sad ćemo da vidimo, 28. je sreda. Znači, u sredu 28. februara je Brod ljubavi, 25. to je nedelja u čije ime i gospođa ministarka sutra. Eto, to je repertoar Narodnog pozorišta i Lutkarskog pozorišta i meni je drago, Marina, kad ljudi izraze interesovanja za tim stvarima, pa to je, između ostalog, i deo misije koju sprovodiš ti sa svojim saradnicima. Baš tako, da. I samo da se nadovežem na ovo što smo čuli malo čas, a da time zaokružimo priču o školi Radoje Domanović. Naročito mi se dopala, zapravo ne mogu da izdvojim sad šta je, koji motiv sa jučerašnjeg događaja da o njemu više govorim. Da li te uniforme ili zona bez mobilnih telefona. Ono što sam čula je zaista jako lepo, ako je to prava reč. Ne možete da zabranite ništa. Ali prosto uvesti na jedan takav inteligentan način
zonu bez mobilnih telefona. Inteligentan način u smislu da deca to prihvate. Jer direktorka juče kaže, dječke knjižice su stajale kod nje u kancelariji za slučaj da bude nekih ispada, uslovno rečeno ispada, u smislu da neko dete namerno nešto protestuje, da hoće da koristi i da zapravo takvih slučajeva nije bilo. Da su deca prihvatila tu ideju i da deca to poštuju, da to poštuju i zaposleni. I prosto je to u današnje vreme gdje je ta situacija sa mobilnim telefonima, ja sam majka đaka koji je u osnovnoj školi. Sa telefonima je zaista u današnje vreme postalo nemoguće. Postalo je i kod nas odraslih, Žiko, i sam znaš, kad si u nekoj čekaonici, kod lekara ili gde, da li ima razgovora i komunikacije? U autobusu, ako nema razgovora, ti s telefonu ruke, ja pokušavam nekako, ali neću da budem nepošten da kažem, i jeste, i ja sam zavisnik. Sad čitam vesti, ali nešto čitam, nešto je brzo. Nažalost, postali smo svi zavisnici tih mobilnih telefona. Često sebe nalazim baš u toj čekaonici, umjesto da ćaskaš s čovekom o istoriji bolesti, o nečemu se upoznaš. O bilo čemu. Zabiješ glavu ovako. U kafićima skoro slušam, a i sama sam bila svedok, momak i devojka, kaže svako svoj telefon, popiju piće i idu dalje. Sad se udaljavamo od teme, ali i kod dece je to danas problem zaista i igrice i sve ostalo. A onda ulazimo u priču o nasilju. Upravo, o elektronskom i o svim drugim vidovima nasilja. Tako da je priča kompleksna i ja zaista ovom prilikom pozdravljam inicijativu i podržavam. Krećemo od škole Radoje Domanović, ali čvrsto sam ubeđena da će i druge škole preuzeti. Ako ne isto, ne moraju da prepisuju, ali nešto slično, a sve zarad poboljšanja kvaliteta života, vaspitanja, a samim tim i obrazovanja u celini. A mi smo tu da nagradimo. Da nagradimo najbolje studente, što smo i uradili ove godine, početkom, za one koji imaju prosek 10.00, samo kratak osvrt, znači 1.700.000 dinara za 31 kandidata. To je bilo prošle godine januara, a to smo učinili i ove. Pa onda stipendije o kojima sam govorila u ovom razgovoru, dodela vidovdanskih nagrada, kao što im i sam naziv kaže za Vidovdan, pa onda imamo i dodatne krugove kako nam pristižu rezultati sa takmičenja naših i međunarodnih. I dodela novčanih naknada, a sve zarad troškova koje naši učenici, odnosno studenti, imaju na polju usavršavanja. I u tom cilju imali smo 561.000 za ove vidovdanske nagrade, 2.230.000 plus 152.000 i sada su to iznosi koji već imaju težinu i koji vrede. A mi smo tu da motivišemo, da podstičemo i onoliko koliko je u našoj moći, naravno. Ali, kao što rekoh, prilikom dodele i tih nagrada i vidovdanskih i ostalih kada te događaje organizujemo u gradskoj kući, to su nagrade koje prijaju, ali i obavezuju naše naraštaje da idu putem kojim su krenuli, a to je put najboljih. E, za kraj, imamo samo još toliko vremena. Čujemo još jedno gledalce, jer sam je rekao, barem dvoje da se jave, ili dve dame, ne znam sad, čućemo ko je sa nama. Halo, dobar dan. Dobro jutro. Dobar dan. E, druga dama se zove? Da, ovdje Jasmina Petrović. Jasmina Petrović. Šta želi Jasmina Petrović da kaže, ali ja vas molim, ono, vreme nam nekako izmiče. Da vam kažem, ja bih Marini da postavim jedno pitanje. Može, izvolite. Znači, baš u vezi studenata i ove nagrade što je bila. Za studente, znači. Čera je završila ekonomski fakultet, 4. godina, prosek 10. Završila je, znači, diplomirala je 10-kom, isto. Onda je radila neke projekte, ali nije dobila nagradu nikakvu. Niti je neko ovaj. Ja sam pokušala da stupim u kontakt, htela sam i kod gradonačelnika, ali nisam uspela. Mislim da ste pravu adresu našli. Mislim da je to prava adresa. Nema razloga da preskačete sekretarijat za obrazovanje koji je nadležan za to. Mislim da je dobro što ste se javili. Dobro je, javite se sekretarijatu za obrazovanje danas u toku dana, prosto da vidimo čemu se radi, da sada ne idemo u detalje. 504-523.
sad je pitanje, znači komisija je blagovremeno odradila svoj posao, pitanje da li su fakulteti, odnosno da li je fakultet dostavio podatke, ali da sada ne bih davala paušalna određenja ili obećanja, najbolje je da nam se javite, možete mene da potražite ili će vam moja sekretarica Marina takođe vas uputiti na pravu adresu, ali svakako sam tu da razmotrimo vaš slučaj, da vidimo da li, o čemu se zapravo radi. Pa to je fantastično. Jasmine, srećna mama, ako dete završi studije sa prosekom 10 i diplomira sa 10, Boga mi sigurno pokazat će grad, odnosno sekretarijat, pažnju i za to, zaslužuje. Pa, taj prosek i takav uspeh učenika i studenata jeste za poštovanje i drago mi je što ovakve priče i priče tih mladih ljudi koji dobiju nagradu mogu da čuju i deca koja su u osnovnoj školi. Jer zapravo sa prevencijom nasilja i sa ugrađivanjem tih ambicija treba krenuti od najranijih dana, a to je zapravo osnovna škola kada se utire put uspeha. Marina, hvala što ste nam donali lepe vesti ujutro. Hvala Žiko na gostovanju i sve najbolje u daljem radu. Apropo one nagrade, da ih bude puno. Svi mi učestvujemo u toj priči. I ti kao naša koleginica. Je sad ono ti. To je moj najsrećniji deo životne priče. I lepo to. Subota popodne, Marina.